Za pojedine obolele od različitih kancera krvi, bolesti imunog sistema i metabolizma, jedini spas je transplantacija matičnih ćelija iz koštane srži. 16-godišnji Đorđe Jovanović iz Loznice boluje od najtežeg oblika leukemije koja je konstatovana u novembru prošle godine. Od tada se leči u bolnici Tiršova i hitno mu je potrebna naša pomoć. Jedini spas je transplantacija matičnih ćelija iz koštane srži i neophodan mu je donor. Na vezi sada imamo Mileta Jovanovića, Đorđevog oca. Dobar dan, gospodine Jovanoviću. Dobar dan vama i vašem gledalcu. Ajde da počnemo od toga da je Đorđe već u bolnici u Tiršovoj ulici, da prima terapiju, da su prošle 4 ciklusa, ali da mu je neophodna transplantacija matičnim ćelijama. Da, prošla su 2 ciklusa. Očekuju ga još 2. Među vremenu on se oporavlja od tih ciklusa i kao što ste sami rekli, pored svih tih ciklusa koje prima, to je terapije, njemu je neophodna mu je transplantacija. E sad, ono što je nama bitno da napomenemo jeste da, vi ćete nam to objasniti, naravno, Đorđu je potreban donor kojem bi se uzele matične ćelije iz bedrene kosti, ako sam dobro razumeo. Zašto baš iz bedrene kosti? Matične ćelije se uzimaju iz krvi i kasnije iz tih matičnih ćelija se uzima ta koštana srž. Znači, daleko je bezbolnije, daleko je, ajde da kažem, manje je neprijatna ta metoda nego ta metoda koju ste vi naveli iz bedrene kosti. U jednom intervju ste izjavili da su ljudi samoinicijativno počeli da sakupljaju novac, međutim, vama novac nije neophodan, vama je zapravo potreban samo donor. Mislim, samo. Kad kažem donor, zapravo vam je potreban donor. Nama novac targetirano ni za što još, hvala Bogu, nije potreban. Celo lečenje se odvija, znači, iz sredstava fonda. Tako da nama novac kao novac ni za što nije, ono, targetirano nije nam potreban. Potreban nam je preko nam je potreban taj donor. I recite mi, zašto niko iz porodice ne može da bude donor? Mi smo radili tipizaciju krvi, to je tkiva, međutim, nismo dovoljno kompatibilni sa njim. Mlađa sestra je najkompatibilnija, ona je samo 50%, što nažalost nije dovoljno. Gospodine Jovanoviću, hvala vam najlepše na uključenju. Recite mi, kako se Đorđe osjeća sada? Pa moram da kažem da je Đorđe veliki borac i da se Đole nosi sa svim tim jako, jako, jako uspešno i jako dobro. A ponavljam da pored sve te njegove borbe i pored sve te njegove želje za ozdravljenjem, njemu je za ozdravljenje preko potreban donor. Gospodine Jovanoviću, želimo vam puno sreće. Mi ćemo se potruditi da donore i pronađemo, nadamo se, već po završetku ove emisije. Mnogo sreće za vas i za Đoleta i da se vratite normalnom životu u svakom slučaju. Vama hvala na hrabrosti i volje da se uključite u 150 minuta. Hvala, svako dobro. Ovom prilikom pozivamo ljude dobre volje da se prijeve za doniranje matičnim ćelijama. Zbog Đorđa smo odlučili da objasnimo sam proces transplantacije koštane srži. Danas je taj proces mnogo jednostavniji nego nekada. Sa druge strane, donor daje novu šansu za život. O tome u narednim minutima razgovaramo sa doktorkom Glorijom Blagojević iz Instituta za transfuziju krvi Srbije. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, hvala što ste. Ja sam mislio da je Đorđu zapravo potrebna, da su potrebne matične ćelije iz koštane srži. Međutim, evo, ispostavilo se, kako je rekao gospodin Jovanović, da će biti dovoljno i iz same krvi da se izvuku matične ćelije. Možete samo da napravite razliku, da bi objasnili ljudima koja je razlika? Prirodno stanište matičnih ćelija koje su neophodne da bi ovi bolesnici preživjeli je svakako kosna srž. Ali postoje neke metode koje mi pokrećemo te matične ćelije iz kosne srži u perifernu krv i onda ih možemo prikupiti na mnogo komforniji način za davaoca. Zato su u današnje vreme preko 90 procedura obavi prikupljanjem iz periferne krvi. To znači da imate iglu u veni jedne ruke, mala količina krvi prolazi kroz jednu mašinu koju se zove separator, izdvajaju se dragocene matične ćelije, ostatak vam se vrati.
procedura nije bolna, bezbedna je pod davaoca, ne možete se zaraziti krvlju prenosivim bolestima, ne narušavate svoj imunni sistem, ne postajete anemični, a ta količina matičnih ćelija koje ste dali nekome doslovno znači život. E sad, naravno, mi možemo davati svoje matične ćelije iz krvi u bilo kom trenutku i bez toga da je namenjena nekome. Pretpostavljam da je tako. Nije tako. Nije tako. Nije tako. Postoji procedura i treba razdvojiti u stvari dve procedure. Jedna je samo pristupanje registru gde vi popunite jedan upitnik, date malu količinu krvi kao za krvnu sliku iz koje mi radimo HLA tipizaciju. To je tipizacija određivanja nekih humanih leukocitnih antigena nalik krvnim grupama, ali su mnogo raznovrsni na osnovu kojih se određuje podudarnost između davaoca i bolesnika. Kad sve to uradimo, ubacimo davaoca u jednu bazu. Sve je potpuno anonimno, pristup bazi ima samo nas nekoliko pojedinaca i ukoliko se dogodi da je neki bolesnik podudaran sa davaocem iz naše baze, onda ga pozivamo i idemo u dalju proceduru za prikupljanje matičnih ćelija. Zašto je podudarnost bitna? Zato što da bi transplantacija uopšte bila moguća, neophodno je da davalac i bolesnik budu podudarni u tom sistemu humanih leukocitnih antigena. To je osnovni preduslov, jer ukoliko nije tako, pacijent će odbaciti transplantat kosne srži i to nije dobro. To ne vodi onda u dobar ishod. I sad, kada se spomene koštana srž, najčešće je pitanje da li je ta vrsta transplantacije bolna. Ta vrsta prikupljanja matične ćelije iz kosne srži, iz bedrene kosti, jeste bolna, ali ona se izvodi u opštoj ili spinalnoj anesteziji, tako da bola nema u principu, zato što ste vi u anesteziji i ne osjećate ništa. Posle toga oporavak je jednostavan. Imamo iskustvo i sa našim davaocima koji su želeli da daju iz bedrene kosti. Oporavili su se potpuno sutradan, otišli svojoj kući bez ikakvih bolova, nelagodnosti i vratili se normalnom životu. Kada je prikupljanje matičnih ćelija iz krvi u pitanju, to je potpuno drugačije. Kada je prikupljanje iz krvi, to je potpuno drugačije. Izgleda kao klasično davanje krvi, nalik klasičnom davanju krvi. Oni koji daju trombocite na separatoru znaju kako izgleda ova procedura. Ležite, traje malo duže, 3 do 4 sata, u zavisnosti kolika je težina bolesnika i koliki broj matičnih ćelija treba da prikupimo, ali za to vreme gledamo televiziju, pričamo, nešto jedemo i vreme tako brže prođe. O kojim pacijentima pričamo kada kažemo da im je transplantacija matičnih ćelija iz krvi ili iz bedrene kosti jedini spas za život? Nažalost, to su sve češći bolesnici u našoj zemlji. To su najčešće bolesnici koji boluju od akutnih leukemija, kao što je naš mali junak Đorđe, koji boluju od nekih urođenih bolesti metabolizma, imunog sistema, u situacijama kad kostna srž ne radi kako treba i trebaju dati nove zdrave matične ćelije zdravog davaoca koji će onda nju u potpunosti obnoviti i stvarati normalne ćelije krvi. I sad spomenuli ste da mora da dođe do poklapanja donora i pacijenta. Ajde još jedan put samo da ponovimo. Čini mi se da je jako bitno da kažemo ljudima da ne mogu da se prijave unapred. Oni treba da se prijave zapravo u neku bazu podataka. Oni se prijavljuju unapred, ali ubacujemo ih u bazu. Ne daju svoje matične ćelije unapred. Daju mali uzorak krvi iz koje mi radimo tu tipizaciju i onda čekaju da budu pozvani i steknu privilegiju da nekome spasu život. Kako funkcioniše taj moment ukoliko budete pozvani? Kad budete pozvani, naravno, može da prođe 6 meseci od datuma prijavljivanja, godinu dana, više godina. Porazgovaramo o tome da li ste još uvek spremni za proceduru, da li želite da idemo dalje. Ukoliko jeste, prolazi davalac jedan detaljan medicinski pregled, zato što nama zdravlje davalca na prvom mestu. To je jedan detaljan sistematski pregled i ukoliko je sve u redu i tim za prikupljanje matičnih ćelija donese odluku da je ova procedura potpuno bezbedna i za vas, ali i za onoga ko treba da primi matične ćelije, onda idemo u samu proceduru prikupljanja. Važno je naglasiti da je davalac taj koji bira na koji način će dati matične ćelije. Mi predočimo obe opcije, ali davalac bira način na koji će dati i važno je reći da su oba načina podjednako dobra i podjednako uspešna i spašavaju živote. Da li postoji neko ograničenje za donore? Davalac pri ulasku u registar treba da bude između 18 i 45 godina, da ne boluje od teških hroničnih bolesti srca, pluća, bubrega, da nema malignitete prethodne, infarkte miokarda, a sve ostalo, bilo koja nedoumica, tu su naši brojevi telefona, sajt, Instagram profil, spremni smo da odgovorimo na sva pitanja. Ukoliko sada dobijemo poziv, s obzirom da je kod nas otvoren mail non-stopa i telefonske linije, ukoliko dobijemo poziv nekoga ko bi želeo da bude donor, kome može da se obrati? Institutu za transfuziju krvi Srbije svakim radnom danom od 7 do 19 časova, subotom od 8 do 15, Zavodu za transfuziju krvi Niš, Subotica, Kragujevac, Užice, sve službe za transfuziju koje još uvek rade sa davaocima su raspoložene, sve ekipe na terenu su spremne. Pokrenuli smo prošle godine veliku nacionalnu kampanju, ne bili razbili predrasute, pokazali ljudima da je davanje matičnih ćelija dobro po nekoga, ne šteti zdravlju i
treba svi da postanemo deo ove velike i dobre zajednice. Evo, spomenuli ste kampanju. To je nacionalna kampanja pod nazivom Osloni se na mene. Dokle ste stigli sa kampanjom? Kakav je odziv? Krenuli smo prošle godine kraje maja i odziv je više nego dobar. Pre nego što smo krenuli, bilo nas je nešto manje od 10.000, sad nas je oko 13.000. Ovaj broj nije veliki, jedna Nemačka ima 10 miliona, ali mi ne težimo tako velikim ciframa. Nekih 100.000 potencijalnih davalaca u našem registru bi zadovoljilo veliki broj potreba za transplantacijom za naše bolesnike. I jedan interesantan podatak, mogu slobodno da kažem, nažalost, samo 30% bolesnika ima podudarnog davaoca u okviru svoje porodice. Jest, tako da je zapravo donori, odnosno davaoci su, ajde da kažemo, neprocenjivi. Nesrodni davaoci iz registra su stvarno neprocenjivi. Jer za ove bolesnike, pored svih terapija koje posjedujemo i pored svih medicinskih dostignuća, svakako neki od ovih bolesnika ne mogu da produže sebi život ako ne budu transplantirani. Rekli ste, to treba otprilike 2 do 3 sata, ako se ne varam. U zavisnosti od težine bolesnika, ako je neko dete sa manjim brojem kilograma, procedura traje kraće, ako je neka odrasla osoba, traje duže, ali, kako da vam kažem, to vreme prođe u jednom prijatnom razgovoru i naši davaoci su vrlo zadovoljni. Nakon svega, kad izađu, žele da učestvuju, da pomognu, šire dobru priču oko sebe, tako da nam to sve puno znači. Hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Nadam se da ćemo pomoći Đorđu Jovanoviću, s obzirom, kako ste rekli, 10.000 ljudi ima u registru. Kad smo krenuli u kampanju, bilo je 10.000, sad nas je 13.000. 13.000. I nema donora koji bi mogao da pomogne Đorđu Jovanoviću za sada. Traži se taj jedan podudarnog davaca. Hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Nadamo se da će se povećati broj donora koštane sa živom. Ako mi dozvolite, samo pošto ste nas podržali u toku naše kampanje. Hvala. Želimo da vam se simbolično zahvalimo od srca. Izvolite. Hvala najlepše. Evo vidite ovako. To tako izgleda. Malo pomoći. Malo pomoći koje puno znači. Koje puno znači, da. Nadamo se da će biti velika pomoć. Da ne bude 13.000, da pređemo na neku ozbiljniju cifru kada su donori, odnosno davaoci koštane srži u pitanju. Siguran sam da ćemo pomoći Đorđu Jovanoviću. Ako ste gledali ovu priču, prijavite se, nije bolno. Jeste da malo duže traje, ali činite baš dobru stvar i humanu stvar koju ćete pamtiti do kraja života. Siguran sam da ćete naići na podršku i društva i svoje porodice da tako nešto uradite. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili za gledaoce 150 minuta.